Ovo je mesto na kom je voz udario 15-godišnjeg dečaka. Veća tragedija je na svu sreću izbjegnuta jer je dečak svestan i bez povreda glave. U Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu navode da ima prelom, nekoliko rebara, povredu pršljena i kontuziju pluća. Kako je došlo do nesreće, utvrdit će istraga. Iz preduzeća Infrastruktura železnica Srbije kažu da su rampe bile spuštene, ali da je dečak uprkos tome pokušao da pređe prugu i u trenutku nesreće se našao na koloseku kada je naišao teretni voz koji je saobraćao iz Niša za Dimitrovgrad. Iz Infrastruktura železnice Srbije saopštavaju da je prelaz u ulici Dimitrija Tucovića u Nišu obezbeđen automatskim polubranicima sa svetlosnim saobraćajnim znacima i znacima vertikalne drumske signalizacije. U trenutku nesreće, kako kažu, svi uređaji bili su ispravni. Dodaju da je prema nezvaničnim informacijama sa terena i izjavama svedoka dečak u trenutku nesreće imao slušalice na ušima. Nišlije kažu da nismo dovoljno pažljivi u saobraćaju, pogotovo mladi. A poseban je problem to što pruga prolazi kroz sam grad. Šta je veći problem? Pruga koja je ovdje gde jeste ili mi koji smo možda nepažljivi? Pruga gde jeste, a i naša nepažnja sigurno. Više mi koji nismo oprezni, posebno omladina sa slušalicama na ušima. Naguraju slušalicu u oba uva i onda ne čuju ništa. Sreća, sljedeća voz. Iz početne stanice nije imao brzanje, je lakše prošao. Pogledajte, prolazi ko kako hoće, znači niko ne gleda. Mnogo smo mi krivi. Mi nismo pažljivi. Pruga svakako nije obezbeđena. A mi jel vodimo računa dovoljno kada prelazimo? Pa izgleda da ne. Slušalice, telefone, ništa ne gledam. Od malih nogu treba učiti decu da gledaju levo, desno, da prelaze ulicu. Također i prugu. Dešava se više puta i ovde, verovatno i tamo, da vozila, odnosno voz ide, rampa nije spuštena. I to ga ima. Znači i jedno i drugo. I jedno i drugo. Ali detalje će utvrditi istraga. Iz Infrastruktura železnica Srbije apeluju i upozoravaju da se posebno na putnim prelazima poštuju propisi i saobraćajna signalizacija, da se pruga ne prelazi kada su rampe spuštene, i da pešaci i učesnici u drumskom saobraćaju prilikom prelaska preko pruge budu pažljivi, savesni i odgovorni, jer samo tako mogu da se spreče nesreće i sačuvaju ljudski životi. Podsjetimo, saobraćaj je u ovom delu grada na više od sat vremena bio u potpunom kolapsu.